S obzirom da je uvek u nedelji imunizacije predviđen niz aktivnosti u ambulantama, odnosno domovima zdravlja, u evropskom regionu, ali u cilju podizanja svesti o značaju vakcinacije. Svetska zdravstvena organizacija je ove godine i uz pomoć Lekara bez granica obezbedila određene količine vakcina protiv malih boginja za decu migranata koji su smešteni u Republici Srbiji. Tako da smo u prošloj nedelji imali koordinativni sastanak u Republičkom institutu i u toku nedelje i naredne počet će se i u jednom danu će se odraditi vakcinacija svih migranata uzrasta od 1 do 18 godina. Tim povodom, znači, Zavod za javno zdravlje je održao sastanak sa predstavnicima imunizacije iz domova zdravlja i lekarima iz prihvatnih centara Divljane, Dimitrovgrad i prihvatni centar na 4. kilometru, da bi se pripremili za ovu akciju.